I pozdrav ljudi, dobrodošli u novo video. Ovo je druga epizoda Minecraft preživljavanja. Snimio sam jednu, ali nije mogla da se edituje i zvuk je bio katastrofa. Znači, pronašli smo Desert Temple u kome je bilo 10 zlata, 10 bone mila, 1 emerald, 2 knjige od Infinity i 2 od Aquafinity. Znači super, imamo Iron mač odmah na početku. Ti kako su strašni, napravio sam chestplate da se bar malo zaštitimo. Tako da je dobro, bar imamo malo zaštite. Sada ću da vidim da li je noć. Ne, tu sam. Stavim tu. Tempe mala. Ne, ubit me! Ne! Ubio me. Fuck. Fuck zombie. Ne, ko me sad udarao? Kome je? Pa ja ne mogu vjerovati. Ovca, dobro je. Sada ću da gledam iz ove perspektive, zato što se bolje vidi. Ja, evo ga zombi. Udari ga. Ne, ubit ćemo opet, ne, fuck. Vidi, moram bježat. Juri me. Ne. Fuck, ubio me zombi. Pokušati ono za full gold. Jel me vidio? Evo ih moje stvari. Nima što. Beži bolan, jedan sam se snašao. Koliko sam put umro, dobro, vratio sam stvari što je najbitnije. Tu mač, tu lopata. Sad ću uskoro, ja mislim, da pa će svi da izgore. Da ubijem onoga sa onim full gold. Problem je s malo onim manjim zombijim, što oni ne mogu da izgore. Oh my god, dobro sam nisam izgubio health, ali uskoro ćemo. Kako sam glup. Stavio sam ono pa da ne mogu da uđe, jedino zombi može, ali šta ćeš? Oh my god. Koliko snima? Nemam pojma. Kako sam bio glup, umro sam, mislim, 5 puta. Šta da radim? Takav je Minecraft. Ako ne umreš bar 50 puta, što nisi rodio.
Probat ću samo tu da izađem. Sad ćemo ovdje morati da se štekamo dok ne nađemo kakvu šansu da izađemo napolje. Udario sam se u lakat. Inače, ako ne znate, ja snimam na telefonu jer mi je lakše. Lakše igram Minecraft na telefonu, pošto tipke su vam sve na jednom mjestu što vam treba. Evo shift, tu odmah, levo desno skok, ima auto jump, što ono. Evo, da li je uključeno? Ja sad vidim, ne diram ništa, idem. Super, znači, na onom računaru je se najbolja slika, ali je sve to. Ali šta je, tu je. Ne, stavio sam još jedno. Kad će dan više? Želim napolje. Fuck, kako onaj mali zombi inako brzo. Kako sam bio glup. Jesam mi krivo što nije prošla epizoda mogla da izađe, to jest druga, ova druga sada nije snimio lijepo glas, a i nije moglo da uđe u Sony Vegas, nije Sony Vegas, nešto se drugačije zove gdje editujem, stavljam to i sve, ali eto šta će, tako ti je to. Tačno je bila dobra epizoda, znači našli smo cool stvari, ali kad to tako ne može, posvanivo više dan. Dakle, govorite u komentare šta da radimo. U ovoj epizodi to nismo ništa napravili, jesmo umrli, ali čujemo. Dobro. Ništa, ovdje ću da prekinem epizodu, kao i uvijek ostavite like. Ćao!